Platit ću ti za jaje. Obećavam. Ovo je Rika. Vesela je i puna energije. Bila je juniorski idol. Grupa pod nazivom Svestrani poljubac. Jesi li ikada čula za nas? Nikad. Raspale smo se. Sve ostale su bile previše ružne. Ovo je Momo. Izgleda kao muško, ali voli slatke stvari. Suncokret. Stvarno je presladak. I ovo je Neiru. Sigurna si da nije zbog tebe? Kako to misliš? Ne sviđa ti se ko si sada, pa ideš. Čak i ako si uplašena. Želiš da promeniš sebe koju mrziš. Ona je cool i mirna, ali divna kada se smeje. Ova dvojica su Aka i Uraka. Ja sam Aka. Sa vaše leve strane je Uraka. Hej, Oni su napravili jaja.